šta si se ti sad uzvrtio? Kako šta sam se uzvrtio? Šta radiš, bola? Što će te cvika? Bona, jel moram stravu raditi? Jel vidiš ti da je kako sve... Kako stravu? Pa vidiš da je sve helać otišlo. Ko? Pa vidiš da YouTube ovo poruši neko sve. Ko ruši? Pa ni, vidiš da svi, znači, ja ga ne znam ni jednog da kaže elhamdulillah. Svi vidiš da sve kuka. Ispravi se ti slobodno. Nema, pa ispraviš ja. Što se nema, te nema pregleda. Te su prijavljeni kanale. Što se izvadi taj šal. Te su zatvoreni kanali, bona smetam i sad kad budem radio, šta ti je? A šta? Jesi vidjela, te su zatvoreni kanali, te su prijavljeni. Ja ne znam sa 270 kako ti vidiš profila, pa sve naočan. Ja vidim, sa 270 profila se prijavljuju kanali, bona. Pa nema se ništa zaraditi. Pa znaš ti da sam ja prije 5 mjeseci zarađivao po 4-5 hiljada. Pa vidi da sad ne mereš na 4 izgurati da si kru. Sjeba se, satr se. Ja ne znam. Pa. I ko je kriv? Još ovdje u Americi to se plaća masno. Pusti to što u Bosni zaradi euro dva. Ko je kriv? Pa ne znam, ne, ovdje sada vidim. Narod se ispripadao se bona youtuberi ovi. Čuj. Pa vidiš li da se ispripadali žive? Od čega? Pa neki šetan se uvalio, to prijavljiva, da li je do YouTube-a, da li je do naroda. Narod više i ne gleda bona, sve se bacilo. Nama mijenja se YouTube, nema to ništa. Mijenja se, kura se mijenja, jel vidiš da se mijenjaju ljudi. YouTube je vazda isti. Pa i ljudi se mijenjaju. To je tako godinama bilo. Pa jel ti vidiš da niko ne gleda jedino ovaj... U stvar ne mijenjaju se, nego sad ono pokazuju pravo lice, izvinjavam se na izrazu. To je to. Ma ne krade šta hoće, bona. Teško se čovjek mijenja. Ja njima moram stravu baciti, ja sam napravio enonde. Stavio sam stalak onaj kad se za snimanje. Ovo direktno sad na YouTube, na to prokletstvo bacam stravu. Da vidim što je se to narod ispripadao. Hoće li se to doći do sebe? Neće li doći do sebe? Ovo ti, više ti to sabrat ne mereš. Ne znam. Pa, ne znam, pa kako ne znaš, vidiš sama. Kako ćeš sad to, ma ne vidim ništa, ja ne gledam to. Pa vidiš po računu, pa znaš da smo 5000 zarađivali ovako. Sad ne mereš 5000. Pa džesu, eto i ja te pita. Kako ja ne znam za nje? Vidiš li da ovo ode sve helać? Imaš ljudi po 11 dolara zarade, od 11 do 100 dolara, sramota bona. Halo bolan, pa imaju po 500 pregleda. Pare, ja ne znam gdje kako je trošiš. Kako je moguće da ljudi imaju 20.000 subscribera, a ima 1.000 pregleda? Mm. Kako je to moguće? Pa ni 1.000 čak. Čuje. Pa ne mere, prijavljiva neko. Ne znam. Neko ispripada. Nešto kuha. Pa ispripadao se neko. Ozbiljno, nešto kuha tamo. Ode ja bona, onaj, da bacimo na olovo. Što ti je bona? Budiš da to sve pa odšlo? Da ne zapali kuću. Sve to helać otišlo. Šta sad? Moram na dva puta, bona. Šta ću sad? Kada nikad nisam niši gledala kad olovo baca se. Sad ova kaška da se nije sad ovo sjebala vruće, će me spržiti još i taj belaj. Sad ćemo... Ujebote. Ne bus. Ja se sam sebe pripadam. Kaj bona. Ma ni strano me bilo da nije ova kaška oštra, jebi ga. Čuj mene oštra vruća. Jebo ga ti. Hoće li ovo se... Ne ima onaj da naložimo. Da naložimo onaj vatru, pa da to fino na brzinu. Mm-hmm. Evo ti je sve to ovo zbog ovoga. Boga ubio YouTube-a i ovo sve električno, ništa ne znaš. Ti vidiš bona da to više ne radi, sama moraš vidjeti. Ima li ga koji nije zakukao i zaplakao na od mene pa svi nadalje? Nema. Znači nešto nas je pripadalo, neko nas je nakudio da Bog sačuva. Nemoj kukat, Bože sačuva. Pa nećemo kukat, ali očemo je lijepe, pa para se grdna uzimala, vidi da nije to pa vidi puno olova. Znaš šta je se spalo, nije puno olova, nego kako je ono prošli put se onaj tamburalo ova kaška. Možeš ti to samo jednom baciti? Je, neću, imam dva, pa gdje na jednom, ne mere na jednom, bo ona će nikad ništa riješiti. Onaj, kako ono prošli put se, jel se ono, jel da zagrijalo se, jest. Uh-huh. Pa i sad će se zagrijat, samo čekaj. Valjda će. Moramo čekat.
ali to dok čekamo da vidimo šta se desilo, što se to tako ispripadao narod. Što se ispripadao narod, pa počeo kukat, počeo, pa, pa što je sve to bona, nego pošlo se to napada da Bog sačuva. Mm-hmm. Udario Kurta na Murtu i to ti je havarija živa, izgide sve. Yeah. Aj bona, hoćeš li ti ovo, hoće li ovo olovo se pokrenuti, šta ti je? Pa zaoštro je. Vidi sad još belaja ispade i ovo što je bilo. Pa nemoj mi paradajz, jedan je ostao. Ni paradajz neće ostati. Si bezobrazan. Šta ti je ješporeta i da ne kažem pa čeka. Pa stavi na haj, na šta stisne? Pa nas, znaš šta je? Šta ja znam, beto na haj, ali što se gasi? Hajde, oči moje lijepe. Da li je volovo uopšte, ha? Ne znam. Pa jest, imam da. Trebamo malo vremena. Ma jest volovo, ha? Pa ti si uzeo, nije plastika valjda. Pa nije, ali što se ovaj šetan gasi? Ama tako kolo, ne diraj ništa, ostavi. Bože, sad ću. Pa znaš da se i gasi. Evo, topi se, jest olovo. Eto, vidiš, olovo. Što znam da nisam željezo nekako uzuo. Znam ja. Hajde, bolan, topi se i ti, šta ti je? Neće ni ova kaška, Bog je pomogao, šta je. Evo. Moram bona sad tamo da bacim, da vidim, to je bona ispripadao se narod. Pripadao se narod, pa mnogi narod bona živi od toga. Stvarno, ti si tako dobra duša, nema šta. Pa šta ti je mnogi... Svima moš pomoć. Pa mnogi narod živi od toga, bona, pa da, šta ćeš? Šta ako sad to nestane od YouTube-a? Kako će se dalje živjeti i nastaviti? Ja ne znam. Pa ne znam ni ja. Morat će se na posao. Jel se ovo rastopilo, ja šta je se, ovo će puknit, koji bomba sad. Ajde, ne kuca. Tobe, jare bi tobe stakle, puknit će. Siguran, bez kuca. Hoće sašlije tamo kad rokne. Ajde, de. Jel se ovo rastopilo, ja šta je se rastopilo, sam da se ne ohladi. Sašti, vidi to ovdje, katastrofe, grb nas i rana moja. Saštiću, gledaj. Kad to stvore. Vidi što se prekrije ovaj YouTube. Pa ne vidim ništa. Ne moraš ni vidjeti, šta je bilo? Pa šta je bilo, bona? Šta je to? Pa vidi ti da se ovo rasulo, ljute dragi. A feel good. Pogledaj ti. Čekaj, bolan, polako. Pa ne žuri. Vrela kaška, nek se ovladi. Meni izgleda ko zmaj. Ma šta zmaj, ovo si šeitanska posla, da Bog sačuva. A jesi morao toliko času uzeti, bogat? Pa ne smijem manju bona, frce će mi u oči, jesu li šta ti je? Jesam, šta mi je? Pa vidiš da moram i na oči, ali stavim, tobe jare bi tobe stakvrla. Evo, vidi ti ovo. Vidim sad. Evo. Jes, dobra figura. Ma nije još to, evo vidi. Puknut će, eto, vidi razvali. Ono što treba da se razvali, razvali se. Evo vidi. Ovo ne mere od sabrat niko živ. Evo. Čuj. Pa ne ima od ovoga ništa. Ja vidim zmaja. Pa moraš ti vidjeti šta hoćeš. Odavde. Ja ne vidim ovdje Feniksa, sad bi YouTube trebao da se izdigne koji Feniks posle ovoga. Pa zmaj, ne ima meščini ovo još. Još će njiha mnoga meščini zaplakat za ovim YouTube. Misliš? Ovo će Boga mi. Ma neće. Pa ja ti kažem. Ja ti kažem. Pa možeš i ti. I ti si YouTuber. Pa ja i za sebe govorim, ja sebe ne izdvajam od ostalih. Nema ovo šta oči moje lijepi. Rasulo se korižan na sve strane, nema, da, ništa. Korižu ću. A ti nema. Baš voliš rižu. Nije ovdje pitanje šta ja volim, šta ne volim. Nego, bona, vidiš da je, ma jebola, bože, ne oprostit ću, oće sam sebi izaći, čekaj. Hajde tad da mora ponovo ovo, nema ovo. Opet? Pa mora, šta ćeš, nemaš ovdje šta vidjet. Pa dok mi to dočekamo, hajde. Pa vidiš da nema popravno, vidiš da su se raspali svi. Hajde. Ti više ne mreš dva YouTubera sabrati. Hajde, da fino govori za sebe ili za drugog. Vidiš da je to katastrofa, gdje onaj papi. Da je to sve očilo helač. I što... Da. Sve, ko Adisa helač. Evo, vidi sad. Ovaj put sada, ono olovo ću ostaviti, ono je dobitna kombinacija. Evo sad ćemo ovo rastopiti. Mm-hmm. I ti, ja i ovi, mislim bilo ko,
Sama vidiš da nema ovdje onaj napretka. Eto, vidjela si. Uh-huh. Jel sve kuka? Jel sve poziva? De me gledaj? De gledajte? Ljudi možda i gledaju, ali YouTube nešto ne da, ne da, ne znam ti šta se dešava. Uh-huh. Ja sam, svi viću, de bolam, vide šta nam je, de rade nešto, evo, sad ću ja bacit to, onaj, da vidim šta je sa tim. Narod, mnogi bona živi od toga. YouTube pravi promjene. Jebi ti njega sva. Nema to veze, Bogu. Imam tri mjeseca, viću, pravi promjene. Pa tri mjeseca pravi promjene. Pusti ti on, nek meni dadne 5000, pa nek pravi on šta god hoće. Ne ide tako. Ja vidim, smanjilo se. Mm-hmm. Bona, kako, ja ne mogu 4000 žive. Mm-hmm. Kako će oni žive tamo u drugim mjestima gdje to se slabo plaća? A... lako je nama ovdje, nama plati $6 po 1000 pregleda. Šta će njima, grdna moja rana? Ne mre im onaj bit, ni za kifle. Čuj, $6. Pa dobro, pa šta se žališ? 648. Nije bona meni zbog mene, šta ti je? A, ja kažem, naroda ima bona. Dobro, tebe teško skontati. Ja sam vidio samo Bog me, ona ima jedan onaj koji napreduje, a ne znaš ni ko je. Eto sam nako tambura i samo kod njega sve raste. Čuj. Zbuga mi. Još on nema ni para, on sam nako džabana tambura. Nema ni mu se plaća, šta ni koji džavu. Sam pa, eto nako. Pa možda zato i raste. Onaj, pa ne znam, nije možda zato što se i ne plaća, ništa nema, ni monetizacije. Pa da. Taj krule, kruško, nema ni monetizacije. Ugasit ćemo monetizaciju i onda će ti sve rasti. Ona, samo njega subscriberi rastu. Belesi sad on, onaj, kod njega dolaze samo da se reklamiraju kod njega. Čuj. Pa samo u njega radi onaj algoritam ga, valjda negdje ga ufati algoritam. Svašta. Goni ga. Vidim ja, dobar sam ja sa njim, ali vidim da ga algoritam goni. Mogu treći da sam i ljubomoran. Wow. Ali to ne plaća se njemu, pa hajde, mora se izdržati. Mi bona, mi od para živimo, šta je ovo, hoće li ovo, koliko ti treba da se zagriješ, jebem ga ja, do sad bi se ispekli ćevapi, šta ti je, goni ovo. Boga pomogu, ne, ja sad ovo dino da vidim je li vruće. Nemoj, ha? Nemoj. Neću, goni kao pričku metam, nek se malo... Bolje ne rizikom. Čekaj da povučem dima, ti to drži tu i na nišanu. Da ne... Koji dim? Po cigare, bona, ne vidiš, mi nećemo da... Što se smiješ to, bejarbe? Da povuče dim. Gasi, pali. Gasi, sve bona, ona... Sve to napreduje. Ovo to nešto što su sve... Neće, neće ovo. Pa nema revolome, pomoć me čini niko. Da uzmi jednu drugu kašku, pa malo gurni. Pa ne mreš ti drugom kaškom. Što neće, što je se i zalipilo? Možda zato što je hladno bilo. Možda zato što je već gorlo. Ma ne mere, mora, evo. Aha. Mora, pa olovo, mora gorde 100 puta, šta će? Čuj, ne znam, ne razumijem se, ali... Nema, moram i onaj vas. Bitno da ti znaš. Ne moram u stvari. Šta je još ću ovaj, pa kako im je, tako im je. Kako nam je, tako nam je. Ajde, de. Pa frcilo, ne frcilo. Mora se stvoriti, neka figura se mora stvoriti koja će da ovo probije. Uh-huh. Da nas algoritam prepozna, da nas baci, bona uvis, ovo sve helač, otišlo ti viš nikom ništa pomoćne. Pa vidi sam što ne plaću, bona. Jel ti vidiš da vrišći onaj tamo, dragi, otkud nam mace u kući, izlazi bona i ti mi još u kući ne buđaj. Pusti mi mace, bona. Onaj... Šta sam ti reći, onaj, kak se kaže, onaj, dragi moji pretplatnici, vidite li vi šta se dešava ovdje na ovome YouTube-u, vidite li vi, dragi pretplatnici, sabotaža, sa 270 kanala me ne prijavljuju, holo, bola noći moje lijepe, pa ovdje to sve helač. Ko ima toliko kanala? Pa šta ja znam, ujebote, ljudi kukaju, gdje mi je časa, hajde da bacim još ovog, pa nekim je Bog na pomoći, pa dostaje. Šta ću ja, ako ne bude ništa, neko najgase, eto. Gdje si? Evo. Pa što mi za leđa?
Pa je kuć. Ovdje Bona, čekaj da zavrtimo. Ispreze. Zavrtimo, moramo narodu pomoći, pa vidiš da je otišlo sve, helač. Šta je bilo? Moglo bi biti nešto. Uh-huh. Moglo bi biti nešto. Opet. Hoće Bog me. Aha. Hoće Bog me. Sad ću ti ja reći sve. Čuo sam ja kad je cvrknulo šta će biti. Sam da ba ostavim kašu. Aj ti, ostav da ja njega ovdje postavim. Pa što snalazi. Vi ćeš ti. Evo te zakon. Stavljamo. Šta sam, što ja odnesem kašku? Jebove je, pa nek stoji, čekaj, vidim ja ovdje će nešto će biti. Čekaj da ti donesem. Ne treba, ne treba, mogu ja uzeti rukom, ne treba, okay. Pa mlaka, voda nije se. Okay. Ali ovo mora ljudi, morate nešto, pripremite nešto sad kad ja ovo, pogotovo youtuberi. Stavite šećera i čašu vode, možete i pivo ako i nemate vode. Jes. Okay. Nemoj mi mjavukat, oči moje lijepe, da ne nastradaš ti. Evo što sam ti pričao. Šta si mi pričao? Evo čemu sam ti pričao. Vidiš li ovdje ovaj, gdje taj, vidiš, vidio se. Vidiš li ovaj jarak ovdje, ovaj ovdje jarak što je se to uvalilo. Uh-huh. To ne bi smilo biti. Uh-huh. Nema vam ljudi moji napretka, ni meni ni vama. Znači, to što se pregleda. Jarak, bolan, gdje ti to objasni? Zna svak šta je jarak. Pa objasni narodu šta zna. Uvalar kaže, uvalio se. Znači, kad se uvališ, nema više mrdanja. Znači, vidiš da su se svi uvalili. Jel ti vidiš da nema više, ne mere se više, samo reakcija na reakciju, reakcija na reakciju. Džaba, ili govorio, ili prdio. Ovo ovdje, evo ti ovaj drugi dio koji je se odvojio od ovoga, ima par duša, evo ti vidi ovo ovdje stoji, evo ti, ovo ti je, evo, svako kad gledam ja, pogledaj ti, imaš dva, tri kanala što tašunaju, ovo ostalo je sve helač otišlo, eto, pogledaj ovo. Kako dva, tri kanala? Ima kanala čak. Ima njiha milion i svi su se ukanalili. Ne mere mrdniti iz oba kanala izaći. U tom je problem. I onda nema YouTube. I onda sama priča se, kaže YouTube nešto radi. Ne radi YouTube, oči moje lijepe, nego nismo mi zanimljivi narodu. Čuj. Pa nismo. Kako algoritam Ramulja pokriva? Ramulja Handiju pokriva. Kako njega, kako kod njega radi? Pa ide. Je li danas snimio, otišao kod punice? Ja. Ide ko halva pregled. Pa da. E pa da. A ne mere ići vamo kad ovo niko ništa ne radi. Hoće narod dramu da gleda. Ma hoće narod da gleda dramu, pa normalno da će da gleda dramu. Da. Evo te. Ovo ti je, ništa ljudi moji, pogledajte vi ovo. Ovo najviše sliči mi na opanak. Svi smo mi zaglibili u opanke ponovo. Evo. U opanke, oči moje lijepe, evo ti je, ovo ti je opanak, ništa drugo nije. Nemojte džaba se, ovom dole da i ne pričam, nemojte kuka da YouTube nešto radi. YouTube ništa ne radi, oči moje lijepe, nego smo mi ostali bez ideja, bezidejni smo. Ne znamo ništa, nemamo svog kontenta. Ne merete algoritam prepoznati. Kako je algoritam kruleta ovoga krušku? Ništa čovjek ne radi, pušta muziku fino, lipo i polako, cike, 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 eno ga, ode. Ode, oči moje lijepe, onda snimi neki video, Bog zna dokle bi doguralo. A mi moramo tamburat vaku i vikat. Eno ga onaj ukrov, eno ga onaj lopov, eno ga onaj i tako vrtice ukrov. Pa hoću li ja svaki dan onaj vikat da je neko lopo, pa meni se život ne zasniva na tome, ljudi moji. Hajmo nešto, snimite nešto, snimite neki zanimljiv video. Nešto, evo ovako, baci gra, radi nešto. Pa da vidiš onda na čemu se, hoće li narod gledat, hoće li sve. Ne mere se samo vikat YouTube nešto radi. Eto sam radi za mene ili za nekog drugog. Onaj drugi snimi kod njega, frcera YouTube. Nije do YouTube-a, nego do nas. Ja sada poimenično ne nabrajam nikoga, ali
jedno 10 što ja znam, to će ta šunat u mjestu i plakat, ništa drugo ne mre. Mm-hmm. Ništa drugo ne mre. E sad ovo što je ostalo. Ja kad sam grah bacio, rekao sam da će se pojaviti još i da rade na temi. Samo uzmi, da uzmu temu, Handija Ramulje, lopov, ukroje ovo, ukroje ono. Ljudi moji, to je najbolji izlaz da uspijete na YouTube. Znači, otvori kanal danas, saberi ono sam što treba da se ti pokreneš i udri po Handiji Ramulju. I tu je ljudi sigurica, nemojte okolo ništa drugo nego samo tako radite. I uspit ćete u životu jedno, dva mjeseca. I ostalo će u životu dva mjeseca. Pa ja, ostalo je sve. Ajde, sandara mandara. Pa ne mere ljudi moji, ne mere to tako. Ne mere, reklama se daje bespotrebna. Što god više tamburaš na nekoga, to je njemu reklama. Ja. I on ima pregleda. Ja sam davno rekao, ako nekoga udri napadnika, kad ga napadneš, dao si mu reklamu i kaže, ma ne gledam ja njega, samo ode da vidim šta je bilo. E tu je kvaka. Ja. Da vidim šta je bilo. I davno sam rekao, 1000 pretplatnika, a 100.000 pregleda. Mm-hmm. E tako se to radi. A ne 100.000 preglednika, pretplatnika, a 2000 pregleda. E u tome je caka. Yeah. Tako, drugovi moji, ovi jedno 10 kanala, da vas ne nabrajam, i sebe tu i ubrajam, nama nema mrdanja. 3, eventualno 4, oni rade, ovo ostalo je sve truhlika, ja vam kažem. Pripade me djeca, pripade me, skloni se tamo, skloni se, gdješ sad? Kud letiš odmah vamo? Eto. Ja vama reku, a vi radite šta god hoćete. Najte sebi nešto, snimajte. Manjte se ovoga trlahanja uprazno. Jer nemate ljubavi ništa i nemojte kukati onda YouTube nešto radi. Ne radi YouTube ništa, ne popravlja ništa. S YouTubeom je sve u redu. Da nešto radi, svi bi mi dobili obavijest. Nego ne radi ništa, normalno sve ide, samo mi ne radimo ništa. E to je, u tome je to. Mi ne radimo ništa. Ništa. Trebamo nešto raditi. Do nas je, nije do YouTube-a. Je li tako? Jest. Tako je. Nema, kaže ljudi, kako ima kod Amira Hadžića ljudi. Ja. Kako kod njega ima 1000 ljudi. Ja. Kako to? Pa fino. Pa ako YouTube nešto radi, ako se nešto pojebalo, kako kod njega ima? Neko ima vjerne pratioce. Evo ti moje lijepe. Tu je tu. Znači, YouTube radi ko singerica, da nešto popravlja, on bi rekli, bla bla bla, nešto nije u redu, mi imamo, kasnimo, ovako ćemo, onako ćemo. Nego sve je u redu, nego s nama nije u redu, ne radimo ništa, tarlahamo, bez veze. Znači, bez ikakvih osnova, bez ikakvih dokumenata, bez ovog, bez onog. Ako ćemo biti pošteni i realni, ali hajmo biti pošteni i realni, ljudi moji. Evo, nabrojite, ta ja znam, 3-4 youtubera koji nešto snimaju. Ostalo su sve reakcije. I zbog samih ti reakcija, nekome daješ na popularnosti, ovo ostalo je sve. Ti džaba pričao, džaba reagovu. I to je tu. A mi ćemo snimat koga jebe. A ja ću vama još uvijek ovo dat i bacat. I da vidite da nam ne mere pomoć. Mi gra. Mi strava. Evo ja sam razbio. Možda će neko malo lakše spavat. Plata ćemo možda doći neka 100-200 maraka, eura, dolara. Ali nije meni za vas, nego ja sam zarađivao grdnu paru. Mm-hmm. To je, ja sam samo zbog sebe to radio, najviše ako ćemo pošteno. Jebi ga se. Tako da... Pa dobro, nisu ti ukinuli monetizaciju, dobro si još. Pa što će mi ukinuti monetizaciju? Ja, daj, pa znaš ti koliko ima su ukinuti? Pa imaš, imaju, mnogi ljudi imaju problema da. Sa tim, sa prijavama kanala, sa svime.
Mislim, svak kuka, nemojte ljude, manjte se toga, šta vam je. Pa nemojte, neko živi otrok, prošte se prijavljivanje kanala. Šta ti je, šta vam je. Mislim, gluposti, uništavanje i onda vikat, ja sam dobar. Ma nisi dobar ako drugom praviš nesreću i zlo, brate, nisi dobar. Nemojte to rad, takve budaleštine. Ne valja, nije u redu. Pa neko živi od toga, pa 100 eura zaradi, eto, more kupiti sebi nešto, djetecu, djeci nešto. Gdje su ti opasne te cvike? Pa nije u redu. Stvarno. Što, jel ne valjaju? Ma pravo su. Ajde, daj, ba, ništa. Ko na maca tamo što vazda. Koliko minuta smo snimili? Cvike. Ovo. Dobro, dovoljno si, skoro 20. Da mi onaj ne... Pa preko. Da mi onaj, mi ne prekidamo ništa, mi odbija ovako pitam koliko je minuta, jel nam dosta, morala sam prekinuti kad sam morala naštimat ovu. Pa eto, znači... Evo, dobro. Hajde sad, je se završio. Jesi rekao sve što si htio? Znači ljudi, to bi bilo to. Ima mnogo finijih kanala još koji se pojavlja, evo Amira Džija, fin kanal Mače, tamo, ono, zapratite kanal Amira Džija. Šta fali? Ja, znači, šta normalne fali? Neke kanale, ljudi moji, šta ne morate samo pratiti ove one što tamo, ne znam, nija već šta rade ili ne rade. Ja bi opet preporučila Dena Verse da zapravo. Dena Verse, fin kanal. Jako pametna žena i svaka poruka, znači, joj na mjestu. Da se druži, da se pročita nešto normalno, da se vidi, da ljudi naučite. Moji, da postanemo bolji ljudi. Pa da ovaj... Evo, Krule Kruško, pa kod njega se zezda, kod njega se šali, kod njega se... Čuli ste da si došao neđe među rodbino svoju, tamburao se, fino se priča, zezda se, šali se. Koliko god ljudi da dođe zna za šalu i samo je šala. Pa to nam treba. Ratova, svađa, pa to, prođi se, bolan, goni to, nikom to dobro nije donijelo. Nikome. I psovke. I psovke, i napadanja, spominjanje porodice, đavola. Šta bolan spominjat nekome porodice? To, koje, to, ne dirajte porodice. Neću da nikoga imenujem, svak zna o čemu se radi, obuća potok. Ma ko nas sluša? Pa, otkad mi govorimo? Ja ne znam već što otkad govorim. Ja to govorim, to mi samo nakon naletilo, pošto vidim da nema ovdje od ovoga ništa. Govorim da ne idu dalje, džaba ćeš opet i olovo ništa neće reći, džaba napadat ljude. Ajde. Pa doće ljudi do guše, šta vam je? Ajmo malo se zezat, ajmo se šalit. Što ćemo se tu bez veze vrijeđat, psovat? Jel tebi vruće, Bog? Jest, ja se skuha jebot i njega, ja. Šta je ovo ovako? Bilo mi je hladno, sjebao sam se. Ništa ljudi, hajte vi, onaj, Allah imanet i Boga mi razmislite o tome. A vi youtuber i ja ovaj, nemoj se ničemo nadat u bliskoj budućnosti. Sve do iza nove godine. Nemoj se ničemu nađati. Ma tu ćeš stajat na to 2-3 hiljade pregleda i Bog te veselio. Onaj što ima 100-150 hiljada, 200 šta ja znam subscribera, on će goniti do 10-15 hiljada i to ti je to. I ne ja tu i para. Nije meni je do mene. Da. A ja, eno i lep život. Pa fino, pa zezda se, pa šali se. Znači, toliko finih kanala. Čale. Pa toliko finih kanala gdje se može onaj pričat, zezat. Pa ajmo što je bilo, ljudi moji, ajmo pićimo dalje. Pa bilo, svak se nešto zamjerio, ajmo dalje, u žeži nastavi. Ali jebi ga, onda se sve, nema nikoga ne gleda, niko nema pregleda, ništa, pa napadne mene. Pa napadne onog. Šta ćeš mene napadat? Nema pa znaš da nisi spomenuo jednog čovjeka. Nema od mene ništa. Stvarno, sve si kanale spomenuo, nisi jednog. Ako mislite da vam je fino, da se nasmijete, da budete tu. Evo imamo mi i majstora univerzalnog. Ja volim otići, moram neko misli šta god hoće i ovo i ono. Svaki ima svoje i mišljenje i sve. Ja odem kod majstora, zezamo se, šalimo se, nasmijemo se, razumijemo šale. Znači, to ljudi moji, da se neđe nasmiješ, da je ovo, da ono. Sad more neko reći... Trebate malo upoznati majstore, da bi znali njegovu šalu. Ja, neko može vikat, voli ovog, voli onog. Ja volim sve, meni gdje nije bitno ko je, gdje mi je fino, ja i budem tu.
ja sam onaj tako da onaj ima dosta tih kanala, tako da ja ne izbjegavam ni reći gdje mi je fino. Neko će reći, ne smijem ovoga, onaj, neko će me ili će me otpratiti ili će ovo ili će ono, nema meni veze to. Evo naš Mime je naš, na primjer, koji ima kanal već dugo, ima desetak, koliko već hiljada pretplatnika, snima, zeza se, šali se, mislim, znači snima video, znači radi nešto, ne sjedi, nego radi. Mimeta možete i na TikToku. Znači, mislim, čovjek onaj radi nešto, ali nema, kad vidi da nema od toga ništa, uložio je trud, uložio je ovo ono, a nema od toga ništa, normalno, evo vidite da se malo i povuče, eto nekad nešto snimi, znači ide na drugo mjesto gdje ima. Snime je jedinstven. Znači, šta ja znam, svaki ima svoj stil i neće da se petlja. Ima stila, ja se zaljubila. Tako ljudi moji, da. To sam zamucao, šta je ovo, kad sam pošao YouTube, ja sam skroz pošao mucat. Daj. Pa, ne mogu ja više od 20 minuta, počnem mucat. Sad će ovi hejteri vikat da sam onaj... Pa to ti je od tog gata. Ma ja, da sam gotovo puku kolajsna, da sam ne, ovo, da sam ono. Nema veze. Koji hejteri bolan, opet ono hejteri? Pa dobro, ima budala. Ja ne znam za hejtere. Jebi i materi, ne znam ni ja. Ništa, hele, onaj, nemoj se nadat ničemu, nećete imat pregleda, ja vam kažem, bit ćete prijavljivani, nastavit će se ovaj trend, znači, nemojte džaba, i meni ljudi, nemojte misliti, ja uvijek uračunavam i sebe. Mene je prijavilo sa 270 kanala. I tebe. Ali, što, idem, pićim dalje, šta me briga što me je prijavilo? Kakve veze to ima, da ne bude da nije samo, da je samo tebe ovog onog. Ma narodu znači, dosad. Pa jebi ga, dosad me pa ne prijavljava, šta, i to je neko i to radi za pare, jebaj ga. A ja? Maja, hajmo, gas, mašinu, dosad. Ništa nešte vi nama znaš. Znaš ti otkad se mi pozdravljamo. Gasi ti, u tebe je tam, pa ja gasi, Bože, vidiš li? Pa gasi se ti, kako će ja sad pa ja neću ni pričat kad ugasiš, ne u... Šuti malo. Ko će šutit? Ti. Pa neće da šutim, što šutit ja? Pa da prekinem. A jebo te, prekini kad ti hoćeš, šta me briga, u tebe je taj... Pa ne ide to tako, dugme. Imam ja respekt. Je završio sad. Jesam, gase. Da pozdravim, čekaj da pozdravimo ljude. Pozdravljamo sve naše pratioce, nepratioce, sve naše one, onaj, kak se zovu ono? Kak se rekne ono? Pretplatnici oni, kak se rekne ono, sve naši oni... Subscriberi. A jebem ga, ja subscriber. Pa pretplatnici, šta su drugo? Ja, eto. Članovi. Naši članovi. Članovi. Niha prvo, ne mere mi bona sve naom, pa jebem ga, ja od tebe pomoć tražiti, isto da sam... Hajde gasi, zaratit ćemo, goni to, zaratit ćemo bez veze. E, Boga moćemo. Da se ne svađamo pred narodom. Hajde. Hajde. Pozdrav.